Ništa, evo nalazimo se na Lazinom viru, to je lokalitet u blizini Brnika. Inače, Lazin vir je dobio ime zbog jednog dječaka koji se udavio ovdje u ovome ispred vodopaka. Inače, ne deluje da je duboko, ali ima skoro 2 metra. Ništa, ljudi, idemo? Idemo. Samo jako. Samo jako. Nismo stigli do ovdje da biste vratili. Eto, udavljaju. Ti pa žurno na babu. Ha? Evo li duboko? Duboko, vrat. Ti ćeš moć, ne? Ovdje ti nisi bedno, ali to je lišće. A da, to je još dublje. Ja to mislim. Opa! To je još dublje nego što se izgleda. Da. Sada ja ću kažem, tu je. Dobre. Dovoljno? Ruke je bitno da ne budu... Pazi što trnu. Daj, prijde. Dobro, čutimo. Lana, da. Može reći meni ne. Ali preživili ste izlazi. Što? Trnem. Ne, bitno je to. Ovo je više duboko. Nos. Sada. I skroz su. Ma ne mogu trnem. I nešto je sad dosta dobro. Možda da čekaj, izađeš pa da uđeš ponovo. To ti je lakše. Ladno. Trnim iz globu. Pa barem 3 minuta. Koji 3 minuta? 3 sekundi. Sada, kad izađeš i kako je dobro. Kad izađeš je to. I sad možeš ući ponovo. Aj probaj ljudi. Neću. Ovo je savjet. Zato ti onda neće biti hladno, aj probaj. Samo probaj. Samo probaj da se neće biti hladno. Ma verujem. Sumijem. Znaš da mi je najhladniji? Na zlobovi. Tu mi je ladno. Meni je rukama. A? Rukama. Meni dole zglobovi. Ovdje gore i ruke ništa, a zglobovi jugiš. Ali je ladno. Pa ladno je, vidi ga je tako. Mora je ladno. Ha? Sad kad ideš da plivaš za časni krst, ladnije tamo voda ili ova? Pa časni krst, da. Jeste ladnije? Da. Ali, što je hladnije napolju, to ti je bolje unutra. Dobro, da, to jeste, to znam.